Kreće stream. Šta ste radili kad sam ja otišao sinu? No ništa, pobedili 7 partija za redom i tako. Šta moj, lažom čino je. Ko laže? Meni kaže da laže. Ne. Strašno sram te bilo. Ne ja. Sram te bilo. Pozdrav Vlado. Ja si Vlado. Večeras Darius. Večeras malo midi da igram. Midi će, a? A, kad si peju. Evo onaj, dva baš. Kad si joj peja šuri, iskreno. To je dobro znaje. A? To je dobro znaje. Da. Uuu, za malo vrate, nisam... Ja, support! Lima! Lima! Što mi je drago, je. Prš. A nemam supporta, pa šta? Nemaš supporta? Pa vrate, jano, godina, ne znam je jano. Oćeš onda ti to, pa ja imam supporta, je. Ajde. Ajde, onda ćemo tako. Nešto se za malo... Ništa, banujem Pajka, on mi ide na K. Ja ću Dario sako ga ti ne igraš da te ne mogu. Neću, onda ću ja. Da sam ja topar. Ti si topar. Pa ništa, Sajla. Silas. Ma da. Silas si. Silas sam. Taj vrat. Ovo igra nekog AD. Taj, sad ću je. Jax! No, ne, jako, može. A šta da mu uzem? Dominion, the Executioner, Domination. Može, da. Ili onaj Colossus. Uzmi mu Conqueror, bre, kasnije se healuješ ko besa, ne mogu ti ništa. A nemam, daj, ne, stani, sad ću da se uzim svi. Ideš mu, brate, Precision i možeš Dominion ili Resolve. Sada se tako. Pogledaj na netu, na kraju krajeva. Da. Da sam malo da vidim to. Bo, smanjim malčice. Eto ga. Šta? Si namestio? Da. Top. Pozdrav Lazo. Potrudit ćemo se. Evo, planirao sam Dariusa, ali ovog bota su zajebali, mora igra suporta. On nema suportove, tako da smo se zamenili, ja ću igram DJ Sonu, a on će ići na top. Tako da, promjena planova. Sad ću da ih prebijem sve. Sve ih prebi. Prebij. Majka me već gleda. Već se poplašila jadna. Molim?
Jesi počeo live, pošto mi da ne pokazuje na YouTube? Počeo. Mora da ti bude. Jeste. Vidim. Kakav je styling danas, to je to. Čekaješ? Samo sam teo da im da budem ja stavljim da... E da. Ima prebit će vam. Ko je dobar kod njih? Ko je? Šta? Kim je igram sa Jinxerom, gore je Jax, pa dobro. Vi može bude jako dobra kao jungle. Alan. Mada Smara, ovi imaju Malphita. Svi su dobri. Da, dobar tim imaju, smarački onako pravi. Zoe im je najzajebanija. E, to je veselo. Dule, gajet ćemo se to ništa misliš, pa ovako, sutra će biti potvrđen fight card za UFC 249, tako da tada ćemo znati sigurno ko se s kim bori, to jest ko se bori na ovom main eventu sa Fergusonom, ja isto mislim da će to biti Gaethje, kažem, vidjet ćemo kako se nas nalazi. Gaethje. Vidjet ćemo da li ima Gaethje. Šta mislim, pa vidjet ćemo kako se snalazi u parteru. Sve u svemu. Jel, možda nekako se isključiva muzika od ove sone da mi ne svira ovoliko. Može. Sad me smara ovo. Može što stvari od Lola. Pa ne, samo nju da joj kažem da ne svira. Platinum 3 je... Ova Zoe. Evo ovo je bolje, ovo nije toliko glasno. Šta sam krenuo pričam. Šta je Zoe? Platinum 4. Alo. Molim. Ovaj, Platinum 3 je Zoe, Platinum 4 je Malfoy. Eto, to je superiška. To je prosto sjajno. Da, tako da vidjet ćemo Gaethje kako se snalazi u kontenu. Šta je Malphite? Platinum 4. Tako da ćete usreti. A za Gaethje, ja da, kažem. Vidjet ćemo kako će se snaći u parteru. Ukoliko dođe u partera, bit će zanimljiv meč. Dva kučaroša. Tako da vidjet ćemo. Pa nije ovaj Ferguson gore isto. Se šiba. Ovo me nije potrebno govoriti. Tako da eto bit će zanimljivo. Thank you.
Maratica zove. Koliko mrzim tog heroja, brate. Da, ne rekao ko zna da ga igra, ali ovoga baš dene. Zajebat, zajebat, heroj, nema šta. Da, desno je mozbiljnije, još ja ne igram mid. Šta kažeš? Pa još ja inače ne znam da igram mid uopšte. No nema veze to, nego... Kako se igra na kilo, ovako da... Ona na četvrtom levelu mi skine 200 iz magije. Tako je bre, bravo. Evo ga hekarim, sad će me ropne. Zigoš! Nema veze, ubili smo ovu gledoku, čak da vada. Pa svako mislim da će ovaj... Velja Kisić. Zašto sam razočarao Velja? Što sam riknuo. Ali beži, redario sam. Redario sam malo. E, nema malo fight. A koji je level? Evo ga, evo ga, pet. Ajde bro, Jinxoro, bro, rokaj to. Kakav bo, to je Jinx, brate. Ajde, dobro, nije to okej. Evo ga gore, ovaj bre, hekarim. E, hekarim? Da. Jebi ga Veljo. Failovo sam. Aj Bojan me zajeba, uzao mi top. Baže bro, gdje da igramo? Botina ima samo Janu. U, tvoje! Aha, hoćeš, hoćeš. Ima šest i lov. Če ga prebijemo u kašenju? Ajde, bro, djevi se. Uvo, smo smorili, pa je bravo, uđim prvo. Evo i gore kome. Gledaj gore, jo!
Kako bre hekar ima 2 kila, bro? Još jedan. Mislim da je na botu smorio. Bravo bre, ribo. Kako se to radi, bre? Jaaa, milimetar, jedan. Nema se. Nema veze. Tako što smo ih smorili. Meni je Sona najjači support, iskreno. Baš gotim da igram. Mamo, luti da je. Baš je zajebano kad neko zna da igra. A? Mnogo je dobra kad neko zna da igra. Aha. Samo polko je smara ako besno. Evo je hekar im je zajeban izgleda. Neće to biti lagano. Ova Zoja je baš zajebana, samo se... Ma daj bre, ovo je lud! Vidim ja banu, evo Malfita koji ću nabojena. Što baš? Baby si tu je me, kretan ovaj. Ma znam. Sve znam. Ne, vi samo preživiš. Vidi kako preživio! Dobro, mrtve. Bravo, šta da? Stavim ga. Kucu. Dobro je što nas ovi ne mrače na botu, niko ne gankuje. To mi je ono... Sreće. Ko tebi, dođe meni. Ko tebi ne dođe ti? E. Ti nije bitno. Vidimo se, sine. Kako ih sodimo? Sine, nama je Jinx 5-0. Znači može Zoe da bude platinum do juče. Kad ćemo mi njih da... Istopimo. E, nema brate Malfaj. No može imam da se sadne. Jaaa. Nema bre, ste bre ludi vi. Zoe je došla. I rešila nas. Sad ću da im jebem mamu svima. Ne psuj se, reći mi. Da se izvinjam. To... E, ako si im pokazao, Bojane, bravo. Šale, ja sam se. Ako si im, bre. Oni će tebi, bre, da... Pa hore. Oni će tebi da pokazuju kako se sramno bilo. Pazi, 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 dolazi ti ovaj hekarin, cigan. Ovo je smarač.
Ne mogu ja da branim ovu kulu. Kako si glupa. Ajde, u kašine, tu sam. Nisam ja, brate, vi, ja sam na vidu šta ti je. Šta gledam što neće nik me ga... Pava. Ajde, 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 tuča. Gde tuča, brate? A, kurac, vidim. Ne psuj, životinju jedna. Dobra, bre! Ajde. Šta radi ova Jinx? Jebo je ovo ljudi. Kako? Ma daj, ajma što. Kako ovi nas duplo u kilojima kidaju? A daj bre, beži od mene. Ovo baš je jaka, baš je ovo. Ima 115 farm. Baš je nevjerovatno. Ja sam mislio ću Jinxara da pravi neku razliku, ali ništa. Ma ne, ono, dvoje će da one shotuje, bukvalno. I malo fizu. Da, imaju te brz heroje. No dobro, ako uzme onaj Edge of Night i s time ih smori. No može, verujem ljudima što hoće. Pa nije čisto da negira ulti, možda da se ogleda. Nemo što. Zasuče nas jako. Evo, sad imamo za sve nadimke, ja sam Duj OSC, Bojan Boki TDI i Vukašin Vule Vu. Dali su ti Vukašin nadimak, tako da eto. Sve je sređeno. Bravo bre! Daj ulti, daj ulti! Pa bacio sam ulti na ovo dvoje. Ajoo! Nije onda flash ult, joo! Ja ne mogu da vjerujem, pogledam Zoe krenu. Da, Zoe je... Zoe se sprda. Pogled, 23.9, to je sramota. Kako ona izreka... Prvi se mačići... Odubaci. Tako i mi, prvi game se... I ne računam, znači... Sad malo da me van šatuje, kukara. Ja dobre! I pa me je falio milimetar ono vidim, pogledaj. Ajde zove ovu duhatnu da je prebijem. Pazi. Ne malo sam, ajde, tuča. Ajde bre, sad će mene da sašiju. I to je to. Ajde, dok su sami, dok nema zove, dok nema nikoli. Čove!
Šta nema nikog, druže? Evo ti zove, alo. Bati će ti malo taj tools i... Neću sad da koristim. Paš mi, jao. Kad je iskoristio, njemu je ulti cooldown tipa... 20... Dobro, nije 20, ali 40 nešto sekundi. Eto, je sam rekao. Ne, A mi... Evo, hajde od ovoga. Možda se izvučemo kao. Aha. Evo da sad ćemo. Nikad ne želim. Pa radi. Ništa. Težim. Pa to je bre, Vukaš, ti bre, debeli. Jebi govna. Evo. Sad ću da ugodim. Pa sad. Vidim, kunica je neroka. Kunica je neroka. Vidi, preživala je. Ona je preživala. Kje, kje, kje. Kuga je sramota. Bukvalno buka i sramota, druže moj. Mislim da je ovo najpametnije. Predajmo se, pošteno. Od ovog stvarno nema ništa. Ajmo još jednu, yes. Puštam te da igraš sljedeću partiju supporta, ako dobijem supporta opet. A znam. Mora kupim tipa Leonu, Selanu, Šije. Ti Šiješ. Ne nose buka. Kaže da on plenio. Ništa baš sam šalio sam se. Šalio sam se, brate. Šalio sam se. Šta ona ima? Ovo je ekstra. Ma nema, to je. To je to. Ubio je Zoe, bravo. To je. Jedan za cel tim. E sad da ih prebijemo. Ajme. E sad ih prebijemo. Evo pasu me ovaj da ga... Topi malo pita bre, tako je bre. Idemo niš. Idemo na Lulu. Na šta hekerim? Na šta hekerim? Kal je poludio bre. Ma, nemaju ništa. Nisam me kadru, smor. A, nije. Jes. Posprdaše si s nama, ljudi. To nam Riot vraća za onih 12-0. Nije 12. 13 bre. 13 smo izgubili, ja mislim. E, 13. Na 13, posle 13 smo izgubili. Sigurno. Bilo je, da, bilo je 11, imali smo dve pobjede i onda smo pukli gol. A ko da je bitno? Onda je sve krenulo nizbrdo što bi se... Pogledaj, pogledaj, pogledaj. Duško u živo, tako je. Sprdačina. Ja sad ću ga vam šatati. Znaš koliko mi je skinula magijom? 1850. Ubio sam hekar, imam da daj mi 1000 golda, već tako je. Da, da. Još te bacio ulti na mene, Željko. To pošto se zove Željko. Ode do kraja! Tako je, sad ima i ulti od ove. Nisu realni. Baš.
baš nastupali muški. Oni što najvara neće nas završi. On se zajebavio. To što su loš čovjek, pa neće za našu partiju. Barone. A? A im ukrade on barone kao. ajmo ti Bojane. Gde brate? Ma idemo da ih ubijemo, veruj mi. Gde? Sprdam se malo. Kasio, your brain dead. Jinx koja je imala 5-0, sad ima 70 koin. Ne, ja moram da je pustim da mi ubije. To bi bio. Ne uvjerujem, oni smo rati što neću završiti. A možeš ti da skiraš ovaj skin i počnemo drugi. Da, ajde ugasi! Ovo je bio warm up kao, ovo se ne računa. Aj sad penta kill, da ih sve odenemo. Da ih ace-ujemo. Eto malo. Eto malo da dobijemo. Što je bio samo test stream, ovo se ne računa u stvari. Ovo je bila sprdnica. Kao šega. Ubiše nas mučki u stomak. Ajmo odmah. Uozbiljimo. Očite li sinoj? Uvjerao sam da mi očita. Čekaj sam da ja promjerim u glunglu. Autofilm protected. Šta kažeš? Autofilm protected. Čekaj bre. Sad će Darius, morao sam malo pre sa Sonom zato što Bojan ne zna igra suportove, a ne zna ni top, a ni jednu drugu poziciju, nažalost, tako da smo se zamenili. Mnogo si vitka. Njoh. Mnogo si smešan. Šani se, nema nijednog suporta, pa sam ja morao da uzem suporta da igram, a on je išao na top. Sad ja idem Dariusa gore i to će valjda biti dobro. Bolje da nisam. Smara što sam prvi pik i onda će me counteruju 100%. To je meni support, Veigo. Ja ću nju Veigo. Šta ćeš ti igrati, Vukašine? Jaxa. Ajde, uzet ću ja tebi Jaxa, a ti meni uzmi Dariusa, pa ćemo se swapujemo. Ajde. Koga da banujem? Koga hoć, meni. Ko je lož za Dariusa? Timo. Timo, da, Timo banujem, mamo mi jeba, malo vundi i prošip. Tima svakako da banujemo, da nas ne smori. A koga igram ako banuju oni, Dariusa? A banovat će ga 100%. Neće. Dobre, idemo. Što ja ću onda izaberem Jaxaru. Ti mi uzmi Dariusa. Umrlo. Bunda mi
zahteva. Nije. Zato što se zbog ove počeo drugirati da propada i onda eto. Bila je loša da biznis te... Razumiješ? Ne može tako kad je ozbiljna firma, razumeš? Neće pikovati. Neće naroči. Sad će meni jedan suport. Neće. U, dobro je, poslednji sam. Premalo se vidi da si igram. Dobre, vidim. Da, igrao sam je. Davno. Yes, sir! Yes, sir! Ajde, ljudi, više šta je. Jo, šta mišli da je bolje, da ga igram na Conqueror ili na Hail of Blades? Pa sve zavisi, svi nemam pojma, ja uglavnom ne volim taj to healovanje, taj Conqueror, ne znam kako se zove, ja ne igram. Mano je dobra stvar, samo kad ga nastakuješ. Pa da. Ja kad bi sve mogao da igram, ali Electrocute, ja bi sve igrao tu. Aj već u komi, ko će mi doći gore, pa... Lajme budu za sad ove... Conqueror. Jasno. Da li će Yasuo top? Šta je bre ovo bre? Bukvalno šta je ovo? Graves, Jungle, Draven, ne znam gde. Yasuo isto ne znam gde. Graves je možda top. Moguće. A gde su onda... Ne, mislim da će on jungle da radi. Mada igrao sam ga ja top jedno vreme, dosta dobar je, ali... Gde će onda ovi... Aj, vidit ćemo sa šta će izaberu. Biram ono šta ću da radim. Ja, Vayne top. A, ja. Meni ništa ovdje je jasno. Ni meni, brate. Ništa Conqueror onda. Mada... Uzmi armora. Uzao sam, uzao sam. Zbog ovih. Ali dobro, raznećemo ih u late game. Če vidimo. Mada, meni to pide sigurno. Al duo AD carry, to je... Ovi su sigurno nešto posvađali, ne verujem da... Jhin i Draven, lele. U stvari nisu, ovi su zajedno jebote. Ovo će biti interesantno. Brate, ja ne znam što nam ovaj Riot. Veigar je bronze 2, tačnije bronze 3. Ko je bronze? Bronze 3. Dobro, Veigar je 7. level, igra ga već neko vreme znači. Može bude level koji hoće. Ovaj... Yasuo je gold 1, Draven je platinum 4, ajde, Jhin je platinum, tačnije gold neki, sve ću ti reći. I baš kida Jhina. Znači smarači.
za sve ove likove Shen bi bio idealan. A ja igram glupog Dariusa, kog pritom ne znam. Mogli levele Dravenu i Jhinu, 283 i 284. I Draven level 7. Da. I Yasuo level 7. Biće ovo još jedna prva partija izgleda. Šalim se, idemo ih pokidam, bre. Ali zanimljivo je što mislim da nismo vezali nijednu pobedu nakon onog pobedničkog niza. To jest jesmo ono jedno, ja mislim. Pa sad ćemo da ih deremo. Morat će nas se uradi. A to nam se digo onaj KDA win rating i zato nas baca svojim dobrim. Šta se digo, koji rating? Pa imaš ono kad dobiješ dosta kill death i assist. Ono je elo kao. Aha. I onda te baca s mnogo boljim igračima. Zašto kao? E još tu smo se zajebali, mnogo smo ih ubijali, umjesto samo onako da useremo ih i pustimo ih da pobegnu i onda tako pobeđujem partija, imamo skoro ono 1-2 kila i možda jednu smrt. To smo trebali da radimo. Tako je Alexa, Shen je ninja, ostali su smešni dobro. I slaže se s tobom i mislim da se vraćam na Shen Jiku. Samo mi treba neki gotivan skin za njega. Znao sam da će ovdje izbaći. Šta kažeš? Pa oni su htjeli da im vejdu. Aha. Koji šiš? Smara me Vayne. Mnogo jako. Mislim da neću moći da joj prismrdim. Doći ću ja odbala level 3. Veigar će ih da dere ako zada igra. Moja greška, izvinjam se. Hvala Aleksa što si me podsjetio. Nisam promenio na ovaj view. Batino, iz raja izašli. Kakve su s tebi batine u glavi, sine? Pa koliko sam ih dobio, sve. Kako da si ti samo dobio? Pa dao sam, ali redko kome. Nije bitno koliko, bitno si zavu. Ja. Još to je. Jhin ima spell tier Z, što je. Ovo, bukvalno prvi put vidim. Vidi ovo što mi udara kripove, debil. Ja bih ga morao da stakuje ovaj ability. Pa, ne, ne, sa, ne, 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 sa, sa vesika tako mi ih navada. Vayne smaraš, odjebi. Dobre da skrvari, tako je li? Oh! Evo, zahvaljuje nam se Vayne, lepo. Opa, vidi ga što se flashovao, ovaj. Malo smo se uplošili, frka. Padi.
kamen napadaš, smeće jedno. Šta sam ja tebi uradio u životu? Hoćemo opet? Imam i flash i ignite. Jao. Otkinje što je sad. No popišajte se po njoj bre. Ajde smaramo celu partiju. Jadla. Kaš. Graves, smrad, mi je uzeo. A kam? Bože bot. Kaže, ja bi na Vejnino mesto napustio partiju. Pusti pricu. Ovo smo je navatali na foru, al... Ne, Graves! Zajeba, ne, nema šta. Ma da ne, sačka ćeš ono, ajde. Graves je dole, tako, jeste? Da. Stopić. Moraš bro od mene! Nemoj psovat. Ti plame. Tako je bre! Opet psuje. Pa jezu. A dobro, izvinite, ja sam prost čovek. Ljudi to vole, Duško. Ma nemoj zajebavat. Sad da im se najebeš majke, ušlo bi još 10 ljudi. Ima malo istine o tome. O, pa ne, pa kako je postao onaj, brate, kako zove jebote, sad je mi mozak. Muđa, da. Postao lik popularan tako što je, brate, snima Čaleta kako lomi stolove dok igra igrice. Vidiš da ljudi vole kad si dobar. Da snimam ja onda beka dok prdi i hrče. Da, to, eto. Eto, rešili smo. Tako da, pust malo da sujem ja, jebi ga. Moje. Nemoj vikat, jebi ga. Ajde se početi. A šta radi ovaj Veigar? Ovaj lik je... Lik je deto... Ja ne znam. Zgranut sam, zgrožen. Šta god. Zgrožen. Zgažen. Cirkus privlači ljude, haha. Dobro, to jeste tačno. Ali... Treba ostati svoj. Pa ja kasujem, ja sam svoj. Ma ne kažem za tebe, nego komentariše lik na streamu, pa čisto njemu da... A nemoj vikat, jebi ga. Godine u uživost u programu, ne možete skrujeti. Pa jebi ga. Kakav gospodin, pred svega. Stano je, vrate. Čova. Hoćemo drugačije. Ja, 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 vas brat. Šta hoćemo, mene Vayne. Ajde, ajde. Ubila. Ubila me mučki u stomak. Neka, neka Vayne, dobro. Stanovi, hoj, stanovi, kreće. Neće stanovati, nemoj računaš uopšte. Ajoj. Ja ništa ne vidim da što sam uradio. Evo, bacio je stan, šta pričaš ti da ne znaš. Eto. Duško. A? Smiri se. Što ja? Kaže, I have life.
šta? Priča da mu laguje. Šta mu laguje, ima 70 ms. Boga mi, meni nešto skače ping ozbilj. Meni je na 50. Pa radi bro, bolestano. Seci venaru bre. Kako fan? Mislim... Hoćemo Heralda da uzmemo i da napravimo akciju. Evo je opet ova debilka. Evo sad ću dođu. Pustit ću iz roka malo ako bude. Evo da... Možemo da dajvujemo. Možemo sigurno. Ajde kredi. Vidimo se... Nice. Sad. Sad. Beži bre Duško. Šta da bežim bre? A Yasuo dolazi. Pa što nisi rekao dolazi Yasuo? Pa sam ti rekao da bežiš. Pa nisi mi rekao zašto da bežim. Pa šte, kazu sam ti da beži. Juj! Nemoj još. Zamalo. Zamalo da preživi. Ovo je damage. Pa neću uzimam, uleću ninja tabi i onda svi rade damage cigani. Ajde brat, ajde ovaj lud. Sad joj dođem, sad ovaj lud. Ču baited. Riba ganko na 5 puta za redom. Nije 5, ali 3. Šta rade bre ovi? Ajde sad i... Vidi, on jednu magiju pogodio, nije on ili koji stoje u stanu bre. Dečko je... Pokušao je da anticipate odradi neki, on ne razumeš. Cigan je došao Heralda, znao se. Sad će da mi pušuju gore. Sad je i mene ubio. Koji su? Pale mi Heralda gore. Igo na ovaj. Ja ne znam. Pomažite gore ljudi. Dobre, nisu puno štete uradili. Koliko su mogli. Ovo Yasuo zna šta radi, Bogdan. Da, da. Uće, jebero sila. Znači, mi ne možemo ono, se ispuliramo nijednu partiju. A mislim da je Vardova svakako podok nazad to su već ovaj temčić. Mada može se gankuje sigurno. Gledaj ga reta. Da ima Vardu. Aj videla me ovde, naravno sam. Na među par da je pomjeriš. A oćeš kreteno je. Došao je Yasuo. Da. Da, da, tako da. Gde? Sad se vratio na mid, ali... Kako je glup ovaj van serijski je glup ovaj Vegar. Ne dolazim dole. A džaba, brat. Hoćemo gankujemo na midu ovog cigana.
Nema vajde, izginut ćemo svi, on ne zna da ih stanuje. Dolazim ja, Vayne je nestala, tako da, a ima teleport, može da dođe bilo gde. Moguće, ti vidio šta je uradio? Dojde, dojde Duško ih prebi sad sve. Sve ih prebi. Ojde Dujo. Nije bio pre... Nisam čekao. Tako je bre! To je to, vaš. Tako je bre, seci sve bre. Eno gore, ona ven. Gdje će oni, gdje će oni sa onom? Evo Grace. Evo doći svi Duško. Beži! Bežim sine. Samo sam ga malo... Kometra umira. Samo sam ga malo botušno. Sad će ovaj tebe malo da... Mislio sam da mogu, ali... Ne mogu. Ali ne mere. Bez gedore. Ne radi. Ko ne radi? Nadi, ne može. Kako vre, ne može. Pa je dečko debil. Ko? Vigar. Šo? Ekstremno debilčina. Nemoj psovat. Tu ko je bre? Samo čujem, your allies have been slain. Dobro je, slainovo sa mene mi čut. Da, 2 na 1. Šta 2 na 1? Pa pod kulicom šta? Ne mislim, ne 2 na 1, 2 za 1. Da jebi. Kriza, brat. Evo ovaj majmol. Ne mene ubiše. Idu na Herolda opet. Mislim da su ti ukrali blok. Ajde, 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 tu sam. Tu sam bre, 2 na 3, ajde. 4 na 2. Dobro, ovaj ne zna ništa, ajde, ne veze. Ništa zna ova vein. Ubit će Herolda. Ziggs je fail i Vayne je fail. To je lesa. Jare, lik je stvarno debil. Vidim, i Ziggs je ozbiljno kretan. Mislim da smo upali u ono što se zove Elo Help. Viš budalo. Ajde, teraj se odrugu. Ubiće, ubiće. Neću ne. Ne vredi. Ne vredi. Ne može, po kom brate sistemu on meni da dva kretena da igram brate protiv pet normalnih? Sljedeći naslovi, ne možemo da pobedimo. Gledaj, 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 on je bacio u sred ničega, brad. Meni je jasno kako duo AD carry može da napravi nešto na botu. Naravno da možete, bro, to je... Još se davno to igralo, ali, brate... Ne, mislim... Ajde, ajde! Ajde,
Ma ne mogu, to čovjek ne zna ništa, šta ti je. Da, ne verujem, brad. Vrh. Jebe materija. Ajmo Heralda, bar da nešto, neku kulu dobijemo, ali nemam pojma. Ajde. Ajde, oni imaju... Imaju sve kule. Imaju drugo... Evo ga, ja su... Pogledaj šta on radi, da? Da, lično. Lično se šturi. Eto ga, jedi ovaj, bro! Daj mi, bro. Bre, sve mi daj. A mi ne možemo uzmemo ovog cigana, ne može. Jebik. Sve mi, bre, daj. Što ne može? Probaj. Ne može. A nestao će, nestane šta? Ne, ovdje je u vard, ja... Ajde bre, možda i stignemo, šta vam je? A ne, možemo i stignemo sigurno zašto su u late game sranje, ali vidi ga da će ovo provoditi. On najbitniju magiju ne može da pogodi. Ko vrat? Pa ovaj cigan. Jedan od njih dvojica, gledaj. Beži od zida, debilčino retardira. Gledaj. Sad će ih prebije. Opa! Šta kažeš, bok ti? Izvini, Vukašin je nije namera bila. Oni bi kurac daj samo da ih dobije u inkluziva ko šta hoće. Ovo je nam ovdje... Beži iza tebe jasno. Pravi. Čarlamo, brad. On je upravljen. Vesta sam. Šiber. Dobro go ja, nego... Šta bre rade ovi ljudi, šta je ovo? Beži Dujo! Ne mogu, imaju bardoje svugde, brate. Ovaj Veigar debil ništa ne radi. U tom tu peni. Pešte bre, ja gultujem nikoga, ne. Svaki boss je nikoga. Samo kad bi te ovaj moj brat Veigar nešto malo. Idi gore u gašene. Ne idem, ali gdje će ovu kuliku? Glej ga retard bre. Ajde, probamo duško nešto. Ne mogu da stignem, to je problem. Vidi ga. Viš da može. Batine iz raja. Ne, aj sad možemo, aj na vein. Gde? Čekaj. Toko bre. Jeste sašili vein? Niste. Pa sam tamo smo sašili, ja mislio ti će da kreneš. Dobre, koja vein? Luti. Ljudi, sami ste na njega, daću. Kako je brzo, ovoliko me je to nijesno. Vein opet gore, brate. Kako ja ovog ne mogu da stignem, cigana. Beži. A znam, ali ovo je... Beži pa. Jel ima šulti? Ma ne mogu ga stignem s ultijem. Sad vidi Vein.
Ne mogu da verujem bre, ovo šta je ovo? Uuu, koji... Preša. Đorđe, Milić, slobodno dobijte neki game. Pa nećemo Đorđe, pošto smo u početku ono izdominirali previše jako, sad smo odlučili malo da damo ljudima... Odlučili smo da boostujemo tuđe timove, eto, ako mogu tako se izrazim. Boostujemo protivničke timove, to nam je profesija. Eto Đole. Mi smo dobri ljudi na kraju krajeva. Trudimo se da pomognemo. Dobro će pobedimo, greštavam je. Ne, ovo dobijemo. Da, ja isto mislim, brate, laganica. A ja skočio malo pre na Džina, posro se po njemu. Pisa, posro po nešto. Ej. Evo ih. Smarači. Ali mi ne... Ne može kad imaju ward po celoj džunglu, ne, to smara. Gledaj on, gledaj ti ko uzima killove, brad. Pogledaj. Ceo džungl nam je wardom, to me ubija u pojam. A nemaju suporta, znači. Da, a mi imamo navodno, a u stvari nemamo. Vidi, pogodio Veigar sa duplo, s ovim, sa V. Šta će to biti? Sad gubije, gledaj. Sad će mene da ubiju. Na red. Zašto no ja ih odere, majke mi? Mnogo damage, vratim vredu. Ja ću da se vraćam ovdje. E, za malo. No. Ovo nećemo predajmo, ovo možemo dobijemo. Možemo, samo moramo ih navatamo, jebi ga. Svi su range. Dobro, jasno nije, ali on je pokretljiv do jaja, ovi ostali svi range, svako ono udari, ono, hit and run, pardon. Ovi Veigar kad bi ih pogodio u stan, razbili bi ih. A kad bi? Vidi šta radi, pogledaj šta je uradio lik. Kakav car, bacio ward ispred ovde. Kakva legendica, bro. Ovi će urade barona, 100%. Da. Ovi ne razume šta znači di ward. Nisam rekao da staviš wardove debilu, nego da njihove... Jooo... Ne vredi, ovo nije. Nešto da. 1, 2, 3. Ma izgubit ćemo mi, ne možemo da bio. Ne možemo. Džaba. Za malo. Veigar je operisan ne od igrice, nego od života. Da, baš. Ja mu kažem da odradi D ward, ono da skine njihove wardove, on li postavlja naše kao. To uradio sam što se od mene zahtevalo. No, ako budemo defoli, dobit ćemo ih, ja ih baš deram sve. A i ti, ako ih stigneš. Ma kakvi, ne mogu da izdržim 6 sekundi protiv njih. I ako uzmu ovog zmaja, svi će dobiti shieldove, bolesne. Tako da i to je
veliko. Ma imaju sve, znaju. Evo. Imaju. Ne vredi. Ja sam sam uradio 2000 niče. Dođi, bok je. Evo me. Džaba. Idemo na Dravona. Beži. To je to, gospod. Vein, pošto je to, ovi uzimaju zmaje. Nećemo mi odobiti, sigurno sam. Pogotovo imaju ovaj solo, svi imaju šivu non-stop. I to on imalo slab shield. Ne znam koliko im ovo daje. Samo nemoj se bijeno. Ili ovako kad su dole, na primjer njih troje, tad možemo ih odvaliti. Samo da ja dobijem ulti. Hajde. Za 15 sekundi, 10 sekundi. Pa na koga ćeš? Pa prejedno, bukvalno svi djeluju damage sem Jhina. Pa bolje možda ajmo na Vayne, bro. Ajmo dole na Yasuo. Sad će pobjegne i... Neće. Joj! Ajde back. Evo je. Koliko me nervira. Jebeni Graves. Ajde sad na ovo dvoje. Baš je loš čovjek od heroja. Ajmo Vega. Ne zna on to, bato. Ajde, Dravena ovog, buđavog. Ajde. Jaaab, bre jebo sam ti. Nil, nemoć. Evo, bar sam Ignite bacio, ako ništa da... Ajde, bravo! Ubio sam je, aaa, vrišti. Bila je, brate, tvoja pasivna, moja bomba je dovela. Moja pasivna i Ignite su je ubili. Evo, kad ja moram da bacim i pasivno i Ignite, da bi ubio Vayne. Jadnik, vidi ga, ovaj jadnik, gdje ima ubijak od kulice. Vayne, gdje je moj pas? Fenomenalan farm. Da, sjajno igramo. Na vredi ne mogu, ako menjam. Žao mi ljudi, ali vraćam se na Shenjiku, ja. Kodajače, ja sam ih odvalio. A? Ja ne mogu stano pored Vegara. Odvalio. Ja pored Vegara. Gdje je moj pas? Ti ga voliš više, ajde. Da. Ćuti. Više od tebe. Pa da, voliš njega više nego mene, to je tačno. Da. To je tačno. Voliš ti njega više od svih ostalih i to je tačno. I to je tačno i to sam ja njoj rekao mnogo puta. Šta? Ćuti tu. Šta, reci ja sam njega. Šta reći, sam rekao da ugašiš te, evo da ponavljam. Rekao sam i tebi. Da mogu se volim najviše, da, to je tačno. Molim? Ti možda sanjaš o tome. Ja mislim da je vreme da dobijem. Nema sad više zajbancije. Idemo ozbiljno. Ja, ovo je nerealno. Baš. Baš smo. I dobio sam dva honora. Vidi. Pa sam opsu nešto da kažem, ne tega. Moj opsu reci nešto slobodno. Sko? Evo, Krmeličić, to nećemo. Ajde, bok je. Ja, znaš zašto mi gubimo? Zašto ovaj nije ono startovao pa prekinuo? Idem. Bogu.
To to. Pozdrav Nole i pozdrav Filipe. Dobri pas. Moj dobri pas, moj dobri pas. To je tačno. Pade mi pas na zemlju. Koliko mu prija. Ego što se zaglavio muče, ga už mrdne. Šta je bek? Sramota. Nije slučajno neki dobar film. Gledaj Contagion, to ti je onako baš za ovu situaciju dobar. A koji žanr, šta? Ma nemam pojma, samo da je zanimljivo. Imaš Pet Sematary, brate, horror, misli horror. Nije loš. Koji specifikacije kompa? Komp, procesor Ryzen 7, grafička RX Vega 56, 16 GB RAM-a, napajanje, ne znam, 750 W, mislim. I to je to od ovih bitnijih stvari, što bi se reklo. Jer za Darko Stošić potpisao za KSV. Šta bre? Darko Stošić potpisao za KSV. Za KSV, a? Pa dobro, samo ćemo biti ok. Ne znam koga oni imaju u teškoj tamo. On će raditi teškoj, tako da... Da, to sam isto čuo. No napravit ćemo i tamo od njega, bum. Tako da... Pa onam... Šta? Ovaj Ante Delija, on je dobar, a oni su trenirali valjda zajedno. Čekaj, on je isto kao SV-o? Da, da. Ja sam mislio da je on u PFL-u. Možda, ne znam, da li je Delija ili... Nije, Satoshi Ishii je bre u... Ili ne bre, nije. I on je isto u PFL-u. Sad ću da vidim. Znam da je... Ne, Satoshi je sigurno u PFL-u. Ili je možda bio, pa je sad... Ne znam da je... Nije bre, radio je KSV ovaj Delija u Zagrebu. Jeste, da, bravo, da. Ili radio 9.3 ili tešku? Ja mislim da je teška. Pa jebi ga onda. Zurat, bebo. Jebi onda već. Nole... Ne igram CSGO, mislim, nisam dugo ulazio, ali svakako, nije mi nešto, ne vuče me iskreno igrica, Boki Tedeiti je mnogo bolji za CSGO, go. Čuti bre. Da, Bojan se zove inače, puno ime. KBK mu je nik verovatno, tako da dodajte ga svi. Koga boli kurac u crnu? Svi ga ad. A za šta pričaš? Pitao me lik da li igram Counter CSGO. Ja rekao ne igram. E, na Steamu se zove... Na Steamu se zovem ili skide ikone, vadi kokain, ili reko Maraš ne može, tako nešto se zovem, nemam pojma, sinoć sam se nešto zajebalo s drugarima pa se stavljao tako. Kako je sti kreten sam? Nešto sam tako stavljao. Kako sti... slučaj. Pa se baš. A ovo pa sve je bila, sve mi brat je na poljskom, najbolj. Jao, večeras je... Tajkun. Iskreno gotivne su mi ove Bjeloglićeve serije i filmovi što posle vremena... Meni je mnogo krivo što nije, brate, što ne glumio sam.
O, južni vetar. A što dobro, realno nebitna je uloga cara. Ne, nebitan je lik. Lik koji play puši travu celu seriju i... Možda je to neko bitno. Možda je to neko bitno. To je baš onako... Ne znam, meni lično ono, nije pretjerano pečatljiv kao lik. Ne znam, nisam gledao to do sad. Zašto je Mamet Halidov izgubio, bre? Znaš kad je on izgubio, sin, to je... Pa gledam, Scott Askam. Scott Askam, ne? On je iz... On je bio u FC-u, taj je... Taj je dobar. I na nama zbog seža. Ajde, bre. Artur Sovinski. On je već i mator, iskreno, tako da... Scott? Ne bre, ovaj Mamet. Mamet, da, Mamet je jedno vreme vezivo, brate, ozbiljno se... Bio je jedno vreme poražen i ono, ozbiljan, šta ćeš? Jel ovaj Sovinski se tuko sa, brate, Vasom? Nemam pojma, iskreno. Slabo pratim. Oni su, bre, svi ludi, svi su istetovirani po facama, bre, ko zvona su svi, jebom, ko pušta. To su pravi borci. Ja to više... Niko istatoviraj moje ime na celu. Kad će meč dule? Pa brate, kad će? Kad prođe ovaj haos sa virusom i... Au brate, sva tri heroja. Kad sve nastavi normalno da radi. Sva tri heroja. Šta? Ništa. Ništa mi nije jasno ovde. A ko je njima AD carry? Pogled ti ovo druže, sve jungle heroje osim Akali. Evo ovo će biti dobro. Da pogleda Bog, brate, jedno. Hvala Riot, te. Riot. Uuu. Hvala Bogu i Riotu. Sad svi ono... Diamond. Diamond Cats, fazno li koji. E, ako me Iver nubije... Palim drugu igrecu. Strašno. Šta kažeš za jučerašnju epizodu Južnog vetra? Užas. Znači lik koji u filmu ono, važi za... To, ne, baš sam se smorio iskreno. Lik ono koji važi za ozbiljnog vozača koji ono... Vozi, ne šta je ono, Q7, Q8 u Rickverc sve vreme i... To mu je ono, da kažeš, neka posebna sposobnost što je dobar vozač. Lik vozi jedno minut gledajući sina na zadnjem sedištu i držeći sina za glavu i vozi od, umjesto, i vozi ono gleda si bir rebote da li si normalan druže i onda ih kao udari auto. To mi je baš onako glupo bilo. Opet ti u Rickver. I onom caru što ubili ženu, to mi isto, mislim, ne znam. Ove bi baš trebali da razbijemo. Ćuti, ne faksuziraj. Vidi ga Iver na topu. Svi su silver. Pa ja sam silver. Pa mislim, nisu platinum. Evo da. Platinum 4 nam je Veigar i gold 4 nam je Zira. Lele. Tako da možda ovaj stream bude imao jednu pobedu. Jedno. Ali veliko možda. Ja. Koji mi je... Aha, hekar. Tako da, iskreno, loša mi je bila epizoda. Isto mi nije jasno, brate, oni su kao navodno trebali s Crnogorcima da se ono posveđaju kao dobri su s Bugarima, a na kraju Bugari ubiju caru ženu, to jest... Pa, brate, otkud ovaj zna ko je njemu uzo... I onda on uzmi sve ih pobije, pa kogod daje. E, ovdje su ovdje. A? Može daj. No da, ali glupo, ono, nema pojma. Ne znam šta da kažem. Bez veze mi je iskreno bilo... kako se zovem na Steamu? To nisam siguran. MMANIAC. MMANIAC. Ali MMA je velikim slovima. Znači MMA velikim slovima, N i A, C. Ajde, marš.
Šta nije valjda da ovi prave problem? Svi jungle heroji, a? Pogledaj, Wukong je support, Rengar ADK, šta je ovo bre, kakva partija kretenska? Prošlo, ajde, ne, ne redi. Ne, Wukong mi je gore, cigan. Ti ga ovaj Rengar ovdje, da? Wukong je gore bre, evo ga. Dođi Wukongže. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi kod Shen-a. Šta rade ovi ljudi što ne igraju normalno? Ve, ko, šta dešava? A vidi, ovi se šetka ovdje, ne znam. Nerealno. A dobro, šta se nama dešava? Pa hoće da mu uzme red. Ovo su neki trolovi, 100%, neki Poljaci. Ludi, sigurno. Vidi, lik mi uze red. Ti me zebaš. I ti uzmi njegovog brzo dok nije došao. Da, evo ga ovde, sad će dođi se bije sa mnom, sad će mi ovde na bluva, maraju ga. Strašno. Da, igraju normalno. Dobro je. Ne vredi, sa Shenom sam doktor, ne menja ga, vidimo se. Što ti izmenili teleport ovu magiju? Samo ne spell ovaj, kao... Na početku partije je duži cooldown, kako ide, ono sve sve kraći... Ne, ubi mi kunica, malo se ide. Šta je bilo? Vidio ovo? Izložili smo se, ne bi nas nikad ubili, nego smo se izložili ko majmuni, brate, išli po... Da, da, jasno. Rusko, aj nađimo se kod njegovog reda. Ajde. Ne znam da li može da vidi ovu putanju između mene i mača. Sakrimo se u žbun ovde, brate. Evo ga, aj ga ubijemo. Smite, smite, smite! Evo, evo je. U, svi su ovdje, sine. Ubišene močke u stomaka. Kakvi smarači, kako retardiran kakav igraju. Kakav je ovo tim, šta je bro? Na, sve nam daju tako neke idiote. Ovo su neki... ludaci, brate. Da. A pokažu ti nešto, ono, šta se desi na kraju, ono, kao neku scenu i onda te... Ali ovo se ništa dobro ne desi. Nebitno. Evo ga, Ivan Trolov. Gle majmo što me zajebo. Lardovo je verovno. Na, izgleda jeste. Nisu ovi, ne smemo ove da pocenimo, brata. Ako izgubimo od ovih debila... Nema za jebanci. Ne znamo ne! Tako bre. Na Steamu igram Bannerlord. Bannerlord dvojku, Mountain Blade. Dođi, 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 ma dođi.
Ima deru. Ja molim ti ako treba negde vičite. Rameni! Evo me, cepaj ga, idi ka njemu! Ej, jebi ga. Ba, bar se me spasio. Evo ga! Ja ne mogu pogledati. Da. Beži, vidi što dovodi Akali kod tebe. Ko? A Veigar. Može ga... Blajva. Dolazim ja... Da cepam Akali. E, evo ga ide Rengar gore, vante. Ova smarači, ovi brate, heroji njihovi. Kakvi debili, kakav je ovo kretenski te, ja ga i Wukong. Šta je ovo, sunce ti jebe. Evo sad će i Rengar, brate, beži. A šta da beži? Duško! Ne mogu mi bre ništa nego kretenski tim. Pogledaj debilo. Ubio sam cigana, neka je reći. Daj ovog Inverna da ubijem ga, nerviram ga. Pogledaj kako retardiran je heroj. Šta ko je bre? Ko Ivor je, znaš? Bukvalno Ivor, nije Inver nego Ivor. Dođi ti bre, može, daj. Gde je sad nestalo? Vidimo se. Spasi me. Vidimo se, sinovi! Kakav kretenski tim, ja ovo ne mogu da verujem, brate. Oni su uzeli Iverna i Rengara da bi ovaj mogo skače ko majmun, jer ovo ima bušove, ja tek sad povezao, jebote. Kakav debilan tim, brate, ovo je nerealno. Ajmo mi na Drake-a. Ajde, samo da uzmemo šovu jednu crticu. To će ja ne vjerujem. Kakvi kretenoidi, brate, ovo nema nigde. Strašno. Užas, strava i žas. Stvarno su kriminalni. Duš, pa ja odirem ove na botu i da idemo u pičku malo. A ide? Idemo u pičku, mate. Ponovno, trilo. Evo ga, gledaj ga, Kita mi harder. Sad će Kita. Dođi. Dođi, peder. Nečeri, jedni. Ajde, daj vojemo. Ajde, zato što su džukele. Ajde, ovdje prvo, svi na Ivorna. Ivora, dok se... Ivora. Dođi, Ivore. Dođi Ivore bre! Patina iz raja izašla bre! Kako sam slatko prebio Ivora, to je nerealno. Učen Ivor uvek na jebe. Ja, vazda. Evo i Akali, ajmo Akali, Akali me nervira jako. Ajde, tu smo svi, ajde. Čekaj. Ma može slobodno sve bre, prebit ćemo. Dođi bre, smećarko jedna. Evo je. Ej, jebi ga, nema jezi. Lazno je preživjela. Mi je nervirao. Ajde, može, svi su vaši. Idemo Giga robije. Svi su naši, samo jaši. Pozdrav, stop doji. O, evo ga i Vuk. Šampion. Pozdrav, Vuče. Ko bre, mali Vuk, Živković? Da. The Champ. Da uzmem Mercury ili Ninja Tabi, šta su ovi? Ninja uzmi... Ma uzmi šta hoćeš. Bukvalno. Nemo ni da uzimo. Uzmi brate ove Berserk, ovo što ja imam bre. Da uzmem ono... Malo Ninja Tabi. Koga šiše. Idem ja gore Bukonga da vas pitam. Imam ulti tako da ko ne treba. Kome treba nek se javi. Stižem i ja gore. Vidi kao uzet će mi kulicu. Pa neće. Nogo raptor! Neće da može. Će ne da žemo, stine. Evo ga obisno. Oooo bre. Aaaa, hoćeš.
Gledaj, gledaš bum gde je stavio liko, e, Ivor. Ne, kako vas smara, to je strašno. Aj, uzmi ovog Heralda. I da im sašijemo top ceo. Ja ću do tada da skinem koliko mogu ovih. Ja, kao što se istripova, kao nešto. E! Prebiše nas, prebiše nas! Libato! A? E, jebi ga. Zamenjali su. Ma! Ah! Vidi, ne, nema ja te ubije. Tako je, bre. Pazi, dobro je odradio akciju. Sad će dođi ovaj smrad, uzme double kill. Ko? Neće. Tauntovat ću ga i bacam odmah ulti na tebe. I bacam ignite na njega. vidio, ne možemo. Zato što svaki ovaj plate koji skinemo radi, dobija neki armor kao. Viš da ima 300 i nešto armora. Odo, kao. Da mi ja nazad. Evo ga. Može. Ajmo. Debilčina. Kakav kretenski tim imaju. Ja, bože. Dobro. Dute i pula maje de squad. Što god to znači. Stvar je zanimljiva partija. Ja sad promenim malo ću igram. Dvije neće više na turna. Uuu, šta uradili Ivan, sine, joj. Šta rade Ivor i... Rengar. Ja sad šta ću ja njima dobrati. Jaaa, cigar mali. Što se dere, Ivor. Presmešan lik. Dođi bre, moj mučino. Dođi. Ajde, ajde, Juri! Tako je, bre, gde si pošao, bre, sine! Rokej, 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 samo jako, samo jako. Gde je piva? Kako gde je, pogledaj. Ovo je neko pivo sa, kao, mix čup, ne, ima kao, Arc Lager with hints of chocolate, coffee and caramel. Tako da, živjeli. To služi za skidanje kilaže. Da, weight cut, dehidratacija, plus povraćanje. U nekim slučajima. Može dovesti do uspešnog late cut. Ajde, zaletite se u njih ili nešto da se sportujem u vas. Ajde, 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 idemo, idemo, idemo! Idemo, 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 jako! Kako, znaš da me ovdje liku i nerviraju, samo što su izabrali, tako je, predajte se, cigani. Terrible team. Au, kakvi slepci. Kakvi slepci. Da li Stošić može do KSV pojasa? Pošto ne bi mogo. Samo ne znam ko drži pojas u KSV-u. Što je? A?
to ne bi mogu, kako fenomenalan odgovor. A šta da kažem, sine? Da, to je i ja bi tako odgovor. Jel postoji razlog zbog kog on ne može da stigne do KSV klasa? Nego ne znam ni ko drži u teškoj kategoriji pas. Vidi što su Veigar i Zira dobili S-, kako im nije glupo da im to daju? Ništa, sad opet krećemo niz da ne boksuziramo. Tako je, idemo niz. Čekaj malo. Jel nam radi meč historiji? Ne radi, ne. Još. Jel se dobro čujem na streamu? Sve okej, okay, a? Nemam pojma. Bebo, proveri. Kako se čujem? A? Kažem ti, Ani, da proveri kako se čujem na streamu. Trebalo bi da je sve dobro, jer... nisam ni vidio da se neko žali u chatu ili nešto. Nisam gledao YouTube i YouTubere, ali kad sam vidio onu Đotinu devojku, brate. Koga? Neka Marija, vidi. A šta kapička, bre? Šta bre? Ne. Nisam pratio YouTube i YouTubere, ali kad sam vidio od nekog Đote devojku, znači brate. A ko je Đota? Ma neki YouTuber. A, YouTuber, aha. Riba je... ja ne znam. Šta dobro kao? Fenomenalno. Svaka čast za gospodina, ali... no me interesa, nada. Pa nisam ni mislio da tebe interesa. Mislim, ni mene, pošto je zauzeta. Fenomenalno. Još? Sve što je zauzeto može biti obuzeo. Neka. Evo ga ovaj šmeker. Nisam takav čovek. Ja jesam. Boki šmeker, loš čovek. Bukvalno imam pare za ovoga pelioca, jedino njega nemam i nemam želje ovog tipu, niti ću ga. Ma, meni je to totalno kretenski hebri. Pa svi ovi novi su kretenski. Jedino mi je Sena gotivna, ali... a ova Kujana i ne, Miko, neko. Ova gleda. A, to je meni kretenski hrve, baš mi je gotivn. Baš mi je nekako, ono... žnje. Opa, evo, potvrđeno je, Justin Gaethje se pegla sa Fergusonom. Dana White, pre 20 minuta okačio. Biće to dobra tuča, ali mislim da će Ferguson da ga dobije. Pa pazi, ne mora da znači, ne, nije baš ono... pa nije... baš bi bilo glupo da ga Gaethje dobije. Ne bi, baš bi bilo da ja, lik je ono... po meni, lik je već u, ne znam koliko ima pobjeda za redom i... on ne dobija realno dovoljno pažnje koliko bi trebao. Tako da... sad ovog da prebije i da uzme pojas, to je bila najveća stvar ikad. Gde će Ferguson, ludi? Znaš si on ti šampion, lik koji sutra može da prebije ženu, završi u ono, policiji. Fazor. On ima, ovaj Gaethje ima 3 pobjede za redom, sve nokauti. To ti kažem. Ali dobro, ono, izgubio je od Alvareza et Poriera. A dobro je, vidio. Al... dobro je. Ne mislim ja da on može ostane šampion nešto dugo, tipa... ko što je Habib, ali... Čisto bi volio da uzme pojas, ono, jer... dugo je, mislim, nije dugo tu, ali dugo se bori i, ono, primio on dosta štete, neće on, po meni...
nema on mnogo više, ne može on još puno udaraca da primi. Baš je glupo to, i neki fenomenalni borci medijski uopšte nisu propraćeni. Pa čisto ovaj primjer, Gegard Mousasi, evo te, lik pobi pola sveta. Da, da, on je, to je priča za sebe. To je priča za sebe. Da, on, ja ne znam šta je s njim, evo te, on, šta je sad ovaj tim opet njihov, brate? Uzmi Heimera, molim te, čisto radi fore. Heimera? Ne, ovaj kretenje, ono. Ja ne znam šta je ovo, kada ti je top, verovatno. Ko je top? Pa Katarina, verovatno, nije, ili Katarina, pa, ili Kana. Wukong će top, nema. A ko će jungle? Ko... Pa čekaj, ko poslednji će da bira jungle. Evo, AD carry. Xerath support. Xerath je support, da, i Miss Fortune dole, Wukong gore, Kata mid i sad će jungle da... na kraju. Vidi ga ovaj, neee! Što izašao je ludo? Šta bi bre? Nisi izabrao heroja, mislim. Nisam ja ni birao. Kako nisi? Ne znam. Šta se desilo? Bro? Ja sam Lokino. Da ćemo ima, zbog koga ne može? A ne, zbog mene piše, ali ja nisam ni pikovao heroja, nisam ni došao do... Jao bre, Bojane... S tobom samo neki problemi. Češ da pređeš na onaj drugi akaunt da te ne čeka. Jesi, ti si zajebao cijel. Ma jao bre, ma jao. Bojane, Bojane. Strašno. Šta sa 5 minuta smo blokirani? 5 i po... sad 5. Jaa, Bojane... Bojane Stojane. Pa da, ti si zajebao, beo bot. Puje, sunce. Nema veze. Nema veze. Dujo, gde je piva, sve u rajt. Ružičko, skinujem aviončić. Hahaha, Duško Gotina, sorry. Evo opet Vukajlo 100%, troluje, ali bože moj. Inače, Dark može lagom da pojasa, ok, sve u Feel the Freeze za šampion. Ne kažem ja da ne može vam da pojasa, može sigurno tu nema šta. Samo nisam znao koji je šampion, ali... pogledat ću tog Feel the Freeze, da vidim kako radi to. Čisto se, ono, informišam, ali mislim da može sigurno. Pozdrav za 5 minuta slave, to jest Vukajla trola. Bojane, imaš neki drugi akaunt? Ajde, 3 minuta, sačekaj. Gde ću? Realno, manje treba da sačekamo nego da... E, cigane, znao vas. Šta bre? Nebitno da pogledam ja. Evo, pokaži ja. Veću, što? Čega? Da vam se
Pošto niste kapu stavili. Pa nisam znala to kod je. Na jul? Da. Šta mogu, šta može se kupi s ovim glupostima? Ovim Galaxy tokenima, mislim. Koji će to? Moji. Realno, glupost. Evo, Bojane, dao ti je Vukajlo njegov ovaj account da koristiš. Bojan nije tu. Bojane, hvala za pauzu za moj čokomus. Čokomus, a? Smeće jedno. Imaćeš 700 kila. Smršao sam. Evo, šta je na primjer... ovo. Aj uđi na stream samo da vidiš. Jel ovo dobijam neki skin ili nešto ili šta je ovo? Meni kažeš. Ma bilo ko, ili ti ili Bojan? Čekaj. Ovo dobijam ikonicu samo. Da. A što piše... plus icon. A šta je ovo Chroma? Čekaj da uđem, gde je 10? Ma u šopu sam, brat. Antimatter, Chroma, Darkstar, Mordekaiser, plus ikonica. WTF. Kako se ovo posto sunce ti je? Bez veze. Bojane, ajde, Bojane. Evo šta se ljutiš o... Bojane! To... Nego je Vukajlo što naduvan kači svoj user i password na YouTube. Alo? Ne čuješ naš kako? Bojane! Aje! Jel me čuješ? Ne čujem vas nešto. Mi tebe čujemo. Čekaj, sad ću da ugasim pa da upalim. Ajde. Stalno neka šikiracija. Aj sad pričajte nešto. Jel nas čuješ? E, da. E. Boki se moli da pikuje heroja. Stani, ne znam, polako. Čekaj, možda još jedno. Halo? Vidi ga, ludak. Što maltretiraš ljude, bre? Stvarno malo tretira. Da, zvanično je Toni Vsgeć je Vlado. Tako da bit će to dobro. Ajde bre Bojane više. Startovo sam, šta hoćeš? Ajde cigane. Nema sa mnom da jedeš govnje. Nema sa mnom jedeš govnje.
Blane, potrošio si nam 20 minuta života. Bukvalno 20. E, sad ako bude game, isključio mi se monitor, brate. Evo ga, palio se, sve vre. Pravimo donaciju za tvoj kompjuter. Bukvalno. Ma nije on loš. Nije on loš. Moj je katastrofa, ali se bar ne gasi. Ja bre, ajde više bre. Da, baš smara. Evo ga. Probamo nateramo ovdje ide AP mid. AP mid, ne vem. Viš da je uzo Yasuo. Pa znam, zato mu i kažem. Fear is the first of many foes. Banuj Boki. Banuj Cigane. A. Sad će opet AFK da ode. Neću, neću. Možda možda tako dobijemo game neki. Ovo će goleko. Pa i treba bude za privremeni pojas iskreno. Realno, ovaj im je spaso event, bilo bi bolje i da ga plate, kako treba. Sad čekat ćemo, nema šta će ovaj izaberu, mislim da će opet žene. Šta mi se čudim šta su pisali ljudi. Nocturne. Ajmo Silva. Čekaj, ko će top onda? Ne, Eko je mid, Rengar, Jungle. Dajmo šta će reći narod. Kako su retardirani, brate. Baš. Yasuo ti je top. Da, možda je mid. Pa ili Eko ili Yasuo. Ne, Eko, da, Yasuo je. Šta je dobro protiv Yasuo? Mada Shen je dobro protiv Yasuo. Ma možeš, da, dolazit ću ti ja, lagano ćemo njega. Idi Shenčinu. Easy man. Boki je se tu, Boki. Tu sam vas, dobro. Izaberi odmah, nemoj čekaš ni sekund. Evo, odmah dođe. Odmah. Pitate ovaj, hoćeš ignajiti Yasuo? Vidim, pa znam se ja čoram, šta je. Nisi čorao, samo si... Lud! Džukeo! Ajde s druge sve. Brugar, idem da pravim gilu, vraćam se brzo. Ajde. Yeah.
Kakvi su ovi Vukašne? Evo me. Kakvi su ovi? Sam gledao, čekaj, gledat ću sad. Po glavu, šta evo. Aha. Možda nam je Riot dao samo da se ponadamo. Ne zajebavati, malo da vidiš ovi su. Malo game. Bravo mi izgleda je dobar. Eko je dobar. A svi su dobri, ja uključu matera. Pa, Eko im je najbolji. Koliko mrzim tog heroja, znači, tako ga negotije. Da, ja isto. I trudim se da ga što češće banujem, ali ne banujem ga samo kad zaboravim da ga mrzim. Koliko me taj heroj... Baš je ono... Kreten. Ekstremno glup, da. Kad drka s onim ultijem, full health i on se vrati odmah. Sidan, nema šta. Ajde, sutra ćemo, pozdrav Koljo, sutra menjam ovaj, menjam rol, sutra ću igra malo AD Carry-a, da promenim eto. Onda mogo bi možda i mid, gotim Anivio da igram na midu, to mi je gotijan heroj. Ja nju ne podnosim. Pa dođi, Boki! Ja se izvinjam, meni je radno vreme počelo pa sam morao se namestim, tu sam, hvala. Opet on ode AFK. Nisam AFK, evo blizu sam, brate, keyboarda. CFK. CTK, to jest close to keyboard. Close from keyboard, a? Ne, CTK, aha, volim engleski, voli. Ne mora nije da ne. Joj, Yasuo je mnogo retardiran heroj, baš ga negotio na njega. Pogotovo kad neko... Zna da ga igra. Sider i Adekir. Ma dođi bre, Yasuo bre, ma dođi, sve okej. Okay. Sve okej, okay, Yasuo. Sve okej, okay, dođi. Neću ti ništa. Gido. Sam peder da se mazim. Da. Koliko ćeš sve piće da mi radiš? Kaže, kazino, Joker, na miljak. Dođi, ja su opet, dođi, sve ti kažem nešto. Proti ovaj Shen je... ubica od hra. Kad ne igram protiv Mundo, naravno. Samo... jaaa... Simo sreće, rođaču. Kaže, ne ubiješ kapa, neće da može. Kaže, nisi imao sreće prijatelji kad s nama ne letio. Dođi. Kao sam te profi zajebo, ali sad... A sad ti zajebo mene, jebi ga. Šta ćeš? Što reći? Jer sutra bi mogao AD Carry-a, sutra ću Boki da ti uzmem roll, ti budi moj support.
Ouuu, ajde ću, pa ću kupiti. A ne, ti nisi support, izvini, da. Idi ti onda top. Eto, more tako. More sve, bro. Jašto. Spreman, Duško. Spreman ga. Samo ga tauntuj. Nisam siguran, mislim da flash nema. Čekaj da krene na mene, vidiš da je nešto obazriv. Čekaj, poj samo ovi da dođu na... Sad ću da ima ovo, va. Nisam vidio da je išao stavlja cigan. Uvijel ga, cigan. Aj, kreć. Ajde, ajde. Sad se vrati, smeće. Neee! Ne meze. Evo ga, Rengar, ajmo obojicu. Za 7 sekundi imam magiju. Tako je, cepaj. Dobro je. Bravo, dobar trade. Dobio sam buff ako ništa. Valjda red. Nije, blue. Dobro, manji cooldown, što je? Blue. Da ja nisam zajebo, mnogo lakše bih ubili da se ja failova clash. Nema eze, bre. Ja multi ako treba negde nešto. Ako ćete neku akcijicu, ovo ono. Mogli ste i da uletite dole na botu kod njih, a? Čekaj, da stignem i ja. Ajde, onda ću na tebe ulti da šibnem. Na mene šibni, jer će mene vratno dobio. Neće, ko ćete da bi. Možete ih dajvujete, nemate bre, dajvuj, nemaju ni mane, nemaju ništa, ajde. Evo ga, ulti, ide. Kako ovo profi je odrađeno, kralo je sekundu, fazno. Hnjo. E, nema eka, evo ga eko, cigan. Ne da tebe tata tvoj bre, ne da tebe tata tvoj, sine moj. Vrh, ovo je bilo da ja. Što sam, još sam let, nisam ni sleteo, brate, pogodio sam taj. Idemo bre. Sad ćemo da... Če da im ukradem red? Evo, samo da im drknem, brate, ovu bombu na... Hoćeš ti da im uzmeš red? Dođi vamo! Nema veze, uzmi, treba će tebi za to. Evo ga Rengar, je. Evo ga Rengar. Lele! Alo, pa dođite! Ajde! Pa dođite vamo, ljudi, Rengar je ovde smećar. E, nemojte da me jebete, ne mogu na 15 strana. Pa nema veze... Ojeviće, dođite ti ćeš da... E, vi go in out, ti pripao da je blitzcrank, pa znam. Stižem. No sad ćemo ih pobijemo sve. Aj vamo. Jao, neee. Težim nazad ako mogu. Nema jezi. Pojeli smo nas. Boja noću u bazu, boli govo. Gebe se čovjeku, šta? Niste videli. Ajde, uzeti ćemo to, to. Sad je vreme, se ozbiljimo vam. Da, Mundo je najkancerogeniji hero ikad. Šalim se i Timo je užasan. Mundo kad neko zna da igra užasan. Svaki heroj kad neko zna da igra je užas. Sem Ivora. Ivrno mislim, izvini Ivore. Što te sprdamo. Jegiba. Kako sam te promašio, ko bi dao. Beži. Pa ne može mi ništa. A
Ajmo. Čekaj, čekaj, 3 sekunde imam. 2, 1, ajmo. Jebi ga, smećer. Tako je bre. Jo! Dobre. Znaš da sam slučajno kliknuo sam smite na njega i on je umro pre nego što ga smajtovao i otišlo na miniona fore. Da. Ajmo, evo me dolazim. Imam za 5 sekundi, nemoj. Imam za 5 sekundi ulti, ako nemoj. Naš, slobodno se zaleći. Ne! Slobodno dive, slobodno dive. Imam ulti. Ej, jebi ga. Pusti. Koga jebi? Mrad. Vidi ga ovaj šef. Ajmo Herolda. Ajde, može. Onda možemo da dajvojemo Yasuo, imam ulti, imam sve. Aj bolje prvo da ubijemo ovu krabicu. Krenuti. Ajde, ajde. E, ako se isključim na momente da znate, brate, zvoni mi telefon, ovo, poslovni telefon, pa moram počestiti. Nemoj da ti ja dam, evo ga Rengar, dolazi. Dođite, bre, majmuni, bre, žicu se. Cepi ga, cepi ga. A, što mi rekao, lumi ga. 5, 4, 3, 2, 1, dođi majmučino, prevedno. Sad i ovog da olomimo. Ne! Veli meni Duško da ne psuje. Majmune bre, 1, bre, gde bežiš više? Ču gubiti. Jedva. Neće. Ajde, jedan udarac, bre, vidi, govnara, bre. Mrtav je. I ja sam. Kako? Sačekao ga Rengar. Zajebavo s Rengarom. Aj vamo, Zede, bre, dođi. Da će me još ubiju? Neće, dobro je. A nisi ubio? Jesmo nisam Heralda uzeo, ne znam je li dalje tamo, ili su ga oni ubili? Nemam pojma što. Ne bre, mi smo ubili Heralda. Isi mislim sigurno? Da je vi ubila Heralda, da. Nisam ja, nemam Heralda. Nemam ni ja Heralda. Ma bre, vi ubila Heralda, šta vam? Pa, strašin je vi, ali kaže da ga nije ubio. Da. Ne znam, meni izašlo da ga je on ubio. Dođi, dođi, peder. Dođi. Ne! Smećarko, smećarović. Za 10 sekundi ću bacim ulti na tebe ako treba. Top, a ništa. 6, 5, 4, 3. E, jebi ga, mrtav sam, ja tek sad rađam. Jebi ga, jedan gore da branim. Šta daje ovaj zbaj? Evo me, dolazim, dolazim, idi na njih, idi na njih. Jao, da li je preživjela sa 16 health, nije dobro. Nije preživjela, brate. Dobro je. Uuu, evo ga Rengar! A nisi ni ti, jebi ga. Jebi. Nemojte psovati, a jebi ga. Nemoj vikat, jebi ga. Evo ga Eko, beži, beži, beži. Ovo je bila zajebana borba, bravo, bravo, bravo.
Ovo je bilo veselo. Idem gore da pušujem. E, ajde ovog zmaja. Ovaj nam treba. Bar meni znači 20 sekundi na ulti. Ne je malo. Neću ja da krene, valjda neće niko da... Imam ja ulti, tako da ako treba, tu sam. Kreću svi ka meni, Duško, tako da... Ajde, ajde, evo me! Ne! Ej, jebeo mu. Ajde na mene, Duško! E, Djoka, ja zaboravim da nemam ulti, ipak sam svi stripao. Kakav... Šta, nismo uzeli zmaja? Eve. Ne. Zajebaš se. Šta je bilo? Šta je bilo? Beži ti, bosti. Čekaj, je. Šta se desilo? Čuti, da vidim šta će se desiti. Eno. Boki, Cimo i Yasuo stižem. Bravo. Bravo, stižem. Ha, kaka željara od čoveka. Želja od lika. Ona je otač od ove kušće što je terorizirala. Aha. Šta radi? Pa bravo, zed! Ne znam što. Oj, avion, da ste li rekli. A to da. Pa šta to znači? A šta pa avion? Pa je, ona uspa što prikazuju kako je cijele druge sezone, Meda, ona je upao u bazen pudori. Aha, da. Pudori ga! Pa gleda, tardera. Kvetel. Kaka pa je srčina. Hoćemo Geralda. Ajde. Ajde. Sad ću ja skinuti. Dolazi Rengar. Može do duva. Vidimo se. Otine iz brave zašla. Vidimo se, kabane. Uži ga ti. Ajmo top. Ajde, otvorimo top. Ajde na aute, kradi to bre. Ej jebiga. Neće. Neće da može. Duško! Novim. Sad ništa, brat. Ej, jebi ga, tukao sam se sa Yasuom. Zadaj vojevo, Duško. Za dve sekunde. Zajebao sam ga, da. A volim što ova, brate... Ova, kako zove... Samo skuplja manu na ovom, brate. Otvaramo top, to je to. Nismo evo ti ga Nautilus, spasi ga. Nautilus, gde? Ne! Dole, brate. Ej, jebi ga sad. Neka. Au, vidi ga ovdje. Zajmo si me, Bojane, kum majmuna sad. O, što spasi čoveka, šta ti je, bre? Šta spasim, mogu sam spasim ovo... Vukašina, jebeš Nautilus, šugao. Tu sam ja znao da Vukašin dobija batene dole, gore. Stvarno te treba banovati Bojana. Bojan je u stvari pička, to je poenta. Misliš, zimogrožljiv? Zimogrožljiv, Vukašine, pazi na način. Znači zimogrožljiv. Idu ti u pičku materinu, kako god ćeš. Kako god okreneš, teraj se u tri. Da, jedi god, da. Što bi otac Jovan rekao. Ajmo ka Zmajiću. Za 50 sekundi.
vreta. Aj, jao, Bojane. O, ništa šta iskoristi ovo. Aj, jao, Bojane. Vidi, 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 beži od nabe. Duško, hoću mi pobiti. Normalno. Pazi, doći će nam. A? Beži, pusti, doći će nam tu. A bi mogli zmajića. Da, da, to sigurno. Samo ih vi zadržavaj. Da, da. Ja sam tu, ti ih cepaj. Evo ga dolazi Rengarčić. Hoće da ukrade cigan, verovatno. Ajde, bre. Nema ulti, tako da... Bravo! Bravo! Ti smo uđeli, jesmo, bravo. Da, bre. Ajde, batina iz zdrava je zašla, sad. Bravo. Evo to je, taj, daj, ej! Sve ću ja. Nije. Jao, nisam stigao. Ja, bacila je ulti, bornarska, gornjiva. Šta misli će da pobjegne? Ne znam. Evo Sivir. Evo ga! Ja neću se mešati više u vaš posao. Molim te, Vukašin, ubi ga. Vidimo se, Sivirko, majmunko. Ma ej! Čekaj, ja sam dajvovo Sivir i kula mi nije ništa uradila. Jo, jo, jo! Jo! Nemo. Ajmo, ajmo, ajmo! Bravo! Tako, tako, tako. Tako, tako, tako. Što ti je promašio? Dođi, dođi, dođi. Vidio ovaj promašio, ja ne mogu verujem, taj lik koregira. Dobro, dolazi ti Rengar. Evo ti ga, evo ga Rengar. Tu je Rengar, sad ćemo ih, sašijemo sve. Sve će ih sašijemo. Da te ja ozbiljno razvaljujem ovaj lik. Ja mislim da je vreme. Evo će ti. Dođi, dođi ti, dođi ti. Ima ulti možda. Ma nema veze, ma nema veze. Nek ubije nauta, nervira me naut jer je butina. Mogu sam ga spasim, ali nisam treo. Tu sam, tu smo, tu smo, Duško. Ajde, ajde, tu si ti, samo što me će ovdje sačio. Tako je bre. Ne da, ne da. E, reši budalu. Ćemo kulicu, kaže. I da to od jedan mi tim šemlaj. Pazi samo da predođe neko. Čekaj. Evo ga ovaj. Što hit ludak to? Brate, mislio sam da će da mi izbrstuje na brzinu. Sad ćemo vratiti. Evo, evo, Sivir, ej! Ajde, ajde, ajde! Ne! Ništa, ništa. Ajde, uleći u njih, ja multi. Ma šta da uleći u njih? Stvarno ja multi. Ne važem ovog puta, stvarno ja multi. Stvarno ja, ljudi malo, stvarno ja. Ne važem više, majke. Tony Geć, za koga si? Pa navijam za Justina, iskreno. Iskren da budem. Čim neko kažeš, kaže iskreno, znaj da laže. Ne lažem, ljeba mi. Ali ne lažem, stvarno. Ajmo, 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 idemo. Idemo gas. Šali se, ne idemo. Na gas, kreten, deć.
Nao se iskurčio, mislio je kao prošlo smo ih ono, nazvoj to oskurili. Da li ja da si iskurčio? Pa pazi. Pazi, sebi ih je oskurio tu, nema što. Batila iz raja! Tako je bre. Mogu da te iskurčim. Easy money. Ovo pozdrav. Ček da uzem samo red da se malo brže. Ja ne da nisam izašao iz silvera, nego ja nisam došao u silver. Mislim da sam još uvijek bronzi u ovom plexu. Nisam to preigrao, tako da mi rank nije neki. Jedva vrate ga ubi. Ajmo iz zmajčeta. Sad čekaj. A? Sad čekaj ve. Ova vije jaka je, evo te. Ja je igrao pre, nije bilo ovako dominantna. Da me ne iža. Sad treba iz tebe da bijem. A sad ti teško palo. Pa sam ih zajebao. Če da izvučemo zmaja vamo? Sad će dođu svi če... Pa nekaj, šta? Da i... Učemo. Ako treba ulti negde, govorite. A gde treba ulti, pre bismo ih gde smo stili. Ja bijem malo njih, malo farmujem, znaš ono... Multitasking, ovo ono. Ajde, dođu, budi da se pobije. Evo ga, surrender. GG. Pazi. Ako je bre? Nismo imali puno pobjeda, ali zato svaka pobjeda koju smo imali bila je surrender. Znači, ljudi nam predaju. Mi smo nešto ko... Lomačenko u volu. Zato što su, kako to kažete, zemogrožljivi. Tako je. Tako je, da. Upravo tako. To je izraz. Hala. Hala. To je taj izraz. Ali neki oni idu Boki, tamo gde Boki ide. To sam dobio. Stati. Jednu. Ajde, mogu ja još. Ja radim do 6 ujutru, tako da... Ne zjebaj da si budan do 6 ujutru. Da, da, moram, radim noćno. Duško je okačio, kreće posljednji game za večeras. To sam okačio pre ovog gamea. Hoćeš slagati ljude. Da, počeo mnogo da laže, koji ti je kurac. Za večeras mi je posljednji, šta hoćeš? Pa šta, ne igraš više? Pa... Ajde još jedan. Aj, teško ga naterati. Da. Sorry, ne mogu bre, treba gledam tajkuna sa tijelom. Tako da. Ajde bre. Ipak. A i nisam bre, mora jedem. Nisam večer. Kako ti Ana kad vikne? Šta ću? Ja sam samo čovjek na kraju krajeva. Moram da radim kako mi žena kaže. Ne, evo, Boki zajebavaju to u četu. Pitaju. Pitaju gde radiš, na TD-u radio, na radio. O to pa, DJ Boki. U dupe me coki. Evoj, evoj. Koliko godine imaš magarčena? Ja. Ti? Previše. Evo tačno, tačno sam ušao na stream kad si rekao u dupe me coki. Šta? Tačno sam ušao na stream kad je rekao u dupe me coki. Gde radi na TD-u? Dobar, dobar. Baca fore Laza, dobro. Ja, ja, vazda, vazda. Svaka čast. Ništa ljudi, to je to. Za večerašnji stream. Vidimo se sutra. Sutra se igra AD Carry. A Boki... Nek me suportuje sa Janom. Sa Djanom. Djanom. Dir, ništa, ide. Pozdrav, pa se gledam.